Da ne kažem da sam ovde i odrasla, da sam dugo godina dolazila kao, pre svega kao turista, na festivale, kao deo raznoraznih predstava. Tako da nekako je logično došlo da zbog toga kao turista već dosta godina svako leto provodim ovde i onda sam poželela da uvijek kad dođem ovde želim nešto novo da vidim, a već duže vreme od kako sam osnovala Balkan Projects mi nekako smo jedna, kažem, migriramo svugde po svetu, tako da je nekako, mislim, došao red na Mamulu i na Crnu Goru. Ono što je lepo i što se osjeća u poslednjih par godina jeste novine i da ovde postoji jedna inicijativa da se stvori nekako nešto novo i čvrsto i da se puno stvari dešava. Tako da ta inicijativa i želja i svaki godine kada se vraćamo ovde pomalo se nešto menjalo, tako da je to bila inspiracija da i ono što mi želimo jeste da uvek donesemo nešto novo i da ta interakcija lokalna i globalna, da si uvek, da dolazi uvek do te razmene. Ono kako smo izabrali naše umetnike, to su zaista pre svega i poreklo i njihova praksa i nešto što mislimo da odgovara upravo ovakvom jednom ostrovu i inicijativi da se zajedno spojimo tako. Naravno, svi smo došli ovde i radimo uzajamna istraživanja i pokušavamo da razumemo i istoriju, i kulturu, i tradiciju, pre svega i Crne Gore i ovog konkretno ostrva. Tako da umetnici žele da daju jedan novi pogled na sve to i jedno novo razumevanje svega toga kako na ostrovu, tako i u Crnoj Gori. Tako je, bio je cilj da se formira jedan kulturni program koji može celog leta da se ponudi kako gostima, tako i ljudima ovde i da umetnici pre svega istraže ono što je njima zanimljivo u ostrovu kulturi i da od toga naprave ono što je slično njihovim praksama. Tako da oni su tu, borave jedno vreme, imamo puteve i na ostrovu i van ostrova i oni će iz toga istrpeti neku njihovu inspiraciju i napraviti ono što oni žele da. I vratit će se ovoga leta svako od njih da predstavi svoj rad i svoj pogled na njihovo iskustvo na ostrovu i Crnoj Gori. Tako je, nadamo se jednom lepom saradnji i međusobnom rađanju ideja i rastu.